blagi bol grudima. I pesma takva da može da spase nas od ludila. Ludila, la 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 la. Dobar dan, dobri ljudi, gdje ste, šta radite? Subota je 16.10. Burpiška i ja, gdje si Burpi? Smo se zaleteli u prvi tim da držimo sastanak trenera. Danas se momčine okupljaju. To je uvijek dan kad se dosta smijemo, kad se zezamo i kad nešto unapredimo u poslu. A siguran sam da će to da se desi i danas. I svašta je još zanimljivo. Šta radite? Zdravo, strale! Ovo je mene pogledamo u prvom rotaciju, ima nekada smo. Ruka ide u nazad, ali samo radiš i zavljamo koje se ovo. Nećeš valjda se obesiš? Nije valjda ovo kraj? Kreću ti leđa sad. Jel znaš da ima fora na netu, ono, daju mu tako tegu ruke i onda mu sednu na facu golim dupetom, brate. Zamisli sada to. I to se ne vraća, brate. Kako je to? Brate, kako ćemo da držimo sastanak ovde kad je ovde sve nešto u superhuman fazonu? Vidi ovo, brate. Šta je bre ovo, čoveče? Imamo to, imamo kerove, imamo čak i koverte. Vidi kako izgleda koverta za superhuman. Strašno, upgradiraj se. Superhuman. Mnogo mi se sviđa ovaj Superhuman logo. Mislim da je i ono, dobar naziv za brand. Mislim da je i dobar logo i da ima šanse da postane nešto veliko. Šta gvirkaš, jeli? Gdje si? Upadaj. I evo, svaki sastanak prvo počinje sa time šta treba unaprediti. Treba unaprediti grejanje ovdje, jer će ovdje biti sastanak u jaknama. A druga stvar, Strale i ja treba da spremimo sastanak, jer mi smo pre svega oni koji će da to strukturiraju. Sve smo napravili, spremno je za sastanak. Ko pre stolici, njemu stolica, razumiš, mora da se stigne na vreme. Ništa, duguješ nam 50 burpija, brate, opušteno. Ne radim burpije, brate, penzionist sam. Super izgledaš. Možemo sklepove ako hoćeš. Super izgledaš. Hvala tebra, zalizala me. Šta sam teli, možda sam ne važno. Objasni mi, brate, zašto računaš handstandove kao da nisu no rep, a imaš tu punđu. A pa ne glava, brate, pritisne punđu. Punđa se sjebala, brate, ovako stoji. Nemamo da smo vidjeli da imaš feder neki u punđu. Daj još jednu ovu stolicu. Što će mi, brate? U principu, predjavice. Pa ja ću za kaznu stu ispred i otvore na vrata, ljudi. Sava kad dođe, bit će ogromno razočarenje, brate, što mu je seo dača. On je kao ušao, seo na 3 sekunde, kao, razumeš, kao, evo me, tu sam, ali kao, naš. To će biti. Ko nam još fali? Samo Sava. Sava i Paj. Ovih 15 minuta nam nadoknadi, sediš na nokolimenci, brate, šta? Na jednoj. Pa jebi ga, mora neki diskomfort da se desi. Ne na kutiji, na jednoj, tebe. One can. Gde si bre, Pajčiću? Evo, prvi put sam se susreo sa gradskom gužvom. Sa beogradskom gužvom. Katastrofa, brate, katastrofa. Ne, ja nemam reči, stvarno, brate. Osim što je ovako divan, sunčan dan, naša sljedeća lokacija je Gorilla Sport, otvaranje radnje na Bateničkom drumu. Radnje koje će da promeni dosta toga na tržištu naše fitness opreme, rekvizita za trening i tako dalje, zašto se neko ozbiljan uhvatio da radi s tim. I sad ćemo da vidimo uz to, Riki Martenizacija je tu, tako da će snimci da budu nikad jači. A i ekipa koja dolazi tu, jako poznata i nama i široj javnosti, bit će zanimljivo. Burazeru. Huawei sunce. Ali ja mislim da kamera ne beleži Huawei, beleži samo sunce. Hvala. To je taj trenutak. Ono, uskratila nas je priroda za sunce ovih dana baš dosta, tako da... Ovo je zasluženo. Ovo nama pripada. A brate, jebi ga, ti poveo i Kera, brate. Naravno da sam poveo Kera. U mom elegantnom oblačenju uvek je deo i Kera. A ide uz crno-belo odelo, ide crno-beli. E, pa što ti pričam, da ja. Ništa, Aške je tamo, sad znamo da nećemo promašiti. Ko ide prvi, on maši, razume. Idemo, brate. Ko je ovo, je ono Aške, Vidi ga, Kines stigo pre, jeo te.
Strašno, ovo nije bilo u redu. Gde šeste, kom? Ko je to? Znači, to si Vlado stvarno snimao, ja sam mislio da je sve to grafičko. Ništa nije fake. Dobro, vozam do Zeja. Dobre. To bukvalno, ja verujem da to postaje ono, raritet za dve godine. Čekaj, bratko, bako. Ali tastatura je novija. Šta nije u redu, ne razumijem? Ček, sam malo se namikne, ajde. Ovo je sad da me razočarava. Sam ljudi stigao napravim trening danas, iako je veče, iako sam umoran, realno je, brate, da uradim nešto za sebe sada što će me učiniti srećnim. U prvom timu odavno nema nikoga. Kak' je to vez ima kad smo burpija tu? Aha. Evo ga ljudi, spreman sam za trening, do duše prošlo je pola sata, možda i nešto više, a ja kao što vidite uživam u tišini, samoći, nisam ni upalio sva svetla, nema muzike, nema ničega, nikakve distrakcije. Pravo da vam kažem, pustio sam da mi lutaju misli i to veoma često radim, to mi odgovara na mnoga pitanja. Vrlo često vidim sebe da odložim neki problem ili neki odgovor ili nešto što me baš onako drži budnim i drži me aktivnim, ja samo iskuliram, sačekam sutra, sačekam preksutra, jednostavno na 80% takvih pitanja ili problema nađe se uvek odgovor sam po sebi i mislim da je baš lutanje misli prava stvar za to i da naš mozak mnogo, mnogo, mnogo radi podsvesno. Tako da, kad te nešto muči, a ne moraš to odmah da rešiš, jutro je pametnije od večeri, sutra je pametnije nego danas i tako dalje, predlažem da se problem malo odloži, nikako gura pod tepih, dakle, tako se problemi ne rešavaju, ali postoji taj moment da se malo evaluira situacija i da se onda reši delom samo od sebe, a delom onako aktivno u trenutku. A sad je vreme da se malo istrenira jer sam zato došao, hoću da se preznojim i može malo crossfita da se uradi, a? Uživaj tako vam se sviđa. Nema kurčenja, jezik je zubima, grubi je zverina i kroz život ide mutima. Tiha voda prekroni, napadaj ku bose Johnny, čvrsto izguraj do kraja, iako te život lomi. Čune diram slabije i ne dam na svoje, da me poštuju to mora, ali ne i da se boje. Na majku je grubi smeda kako nisi znao koje. Samo iskreno i hrabro jebeš fore i fazone. Nisam pička niti ljiga, nikog nisam zajebo. Slobodno raspitaj se malo, nisam varao nit krao. Zbog teških reči redovno kukaju majke, sinoć nastup mi je pružio da kupim nove Nike za uvek playa. Uvek hasard nikad kasir, uvek original gangster i mikrofona mas pop pop. Jedva sam preživeo ove mase lapove, ja ne znam šta se ovde desilo, ali čim to ne radiš odmah malo ode skill. A sad je vreme za 20 puta, 5 zgibova, 10 sklekova, 15 čučnjeva i to će odmah da krene sad što pre da završim. Na minut radim 50-15, dakle onako laganim tempom, ali da se preznojim ko svi. Nije ništa tuđe jer izborit ću se sam, ja sam grubi, ne čur, ali preneću ti znanje, da budiš just i da stekneš poštovanje. Klik, klik, pum, pum, zvuci naše kraja, real rap bitch, igru kratek paja, shit, shit, pum, pum, zvuci naše kraja, sni cepe krvave, urlja se do maja. Klik, klik, pum, pum, zvuci naše kraja, real rap bitch, igru kratek paja, shit, shit, pum, pum, zvuci naše kraja, sni cepe krvave, urlja se do maja. Ja nisam neki gangster ili ne daj bože taster, samo valjam, pušim utru, pa je kratak rasta manster. Vi stališ ti sliku kraja, kroz rimu ko rastre, psima promenim vodu, a plavima kaže marške. Istreniram pa buknem, izgudriram se buknem, uz rep čugu i cveće, tako ću sve dok ne crknem. U kraju nam je kult, sve prsli ko Boža Dunster, na SID ima gajbi, jednom srušio sam luster. Pravi rep, kurvo. Nema laži, nema prevare, slabije valjam utru jer od zike ima mevare. A kako će nam biti sutra, zato braće ne mare, samo da ima brda piva i da se prevare. Iako ne nosimo ključeve od bembare, vaše ribe bi se sve sa nama jebale. A ja bi im držao glavu kad bi peglale, iako pukne nešto pita čaj pri samo ne brale. Klik, klik, pum, pum, zvuci naše kraja, real rap bitch, igru kratek paja. Shit, shit, pum, pum, zvuci naše kraja, sni cepe krvave, urlja se do maja. Klik, klik, pum, pum, zvuci naše kraja, real rap bitch, igru kratek paja.
Shit, shit, pup, pup. Zvuci naše kraja, snice pe krvave, purlja se do maja. Ovo je bilo top. Eto, ako nemate ideju, a nekad hoćete malo se izrekreirate, 5, 10, 15, može da bude i 15 trbušnjaka, ne mora da bude 15 čučnjeva. U svakom slučaju možete i sebi da prilagodite brojeve, dakle može da bude 6, 9, 12, može da bude 3, 6, 9 i tako dalje, da li na svakih minut, da li na svakih 45 sekundi. U svakom slučaju dobra vrteškica, onako nije veliki volumen, nije veliki intenzitet, a možeš lepo da se preznojiš ako si ovako srednje spreman koja, sprednje. To je to ljudi od ovog videa, hvala puno što ste bili uz mene, u sledeće nedelje pomno pratite jer okrećemo novi list, sadržaj će biti mnogo strukturiraniji, klipovi ja mislim češći, ali u svakom slučaju mnogo više strukture, mnogo više značaja i mnogo više zanimljivih stvari nego u prethodnom periodu, trebalo je pohvatati se, vratiti se s mora. Vidimo se, ubinđujte malo po kanalu, ćao, ćao!